majku mu jebem u pisu, dojte da tako. Sjećaš kad smo šumane izvlačili, tako da ovo grobe. Ovo tek kad gazi ova kola. Ovdje je junior ranjen. Ovdje kod sam usluge je junior ranjen. I išli za palu, ovo kućemo za palu. Morate poznam primonci. On je bio na istojadi, no sad čovjek Joj, koliko je? Znaš ti koliko je stojen taj? Evo te kad vede jednom zakonu. Dosta ljubljenja, čekaj, nismo ni počeli. Evo ti se ne gazi, vam. Tamo mi mama i tata. Svog kaprenka. Evo ovaj žotar. Nema nula. Jebeo, suđa, svako jedno. Svejedno je tebi, ne čuko jedno. 5 minuta samo, 5 minuta. Ante, Dajte, ne bro. nemamo vrata. Možete voziti da vam je to. Ajmo u vozila! Idemo, ne žaka, nemoj da nećemo čalas. Pet minuta i krećemo. Piše, znaš, sup odreće ili pošta